Zdravo, moje ime je Safije i dobrodošli u novi Beauty Bang Theory video. Danas pričamo o dnevniku čitanja i posljednji put sam vam rekla da nikada nije bio veći i danas je još veći. Tako da neću uopšte da dužim, u opisu videa čeka vas minutaža ka svim knjigama, čekaju vas linkovi ka svim knjigama kao i linka mom Goodreads profilu gde možete pročitati nešto detaljnije utiske i generalno tamo redovnije pričam o knjigama i pišem svoje utiske, tako da ukoliko želite možete i da me zapratite tamo. No, kao što rekoh, neću dalje da dužim i krećemo sa prvom knjigom. Prva knjiga je Cveće za Algernona, Daniel Keyes. I ovo je knjiga od koje ja apsolutno nisam imala predstavu šta se dešava, jer ja generalno nisam nikada pratila sci-fi scenu i tu neku naučnu fantastiku, iako je ovo vrlo upitno da li jeste u potpunosti sci-fi ili ne, mada piše da je jedan od najpoznatijih romana iz zlatnog doba naučne fantastike, ovenčan nagradama Hugo i Nebula. Što se tiče ovoga, ova knjiga prati priču Charlija, koji u principu ima jako nizak koeficijent inteligencije i koji postaje deo eksperimenta, naučnog eksperimenta, i on svakog dana piše, mislim se zove, da, izveštaj o napretku. I knjiga jako zanimljivo počinje, neću sada da otkrivam zbog čega, i generalno je jako emotivna i zaista neverovatno napisan. Meni je ovo bilo onako otkriće kada sam čitala. Međutim, moram da priznam da mi je u nekom trenutku postala onako naporna. Ima delove koji su naporni, ima delove koji vas jednostavno umore. Daleko od toga da to utiče na, da mnogo utiče na kvalitet knjige, ja sam njoj dala 45 zvezdica, međutim ja sam morala u jednom trenutku da pauziram sa njom, iako ona nije nešto previše obimna, ima 267 stranica. Zaista preporuka, i mislim da zapravo jedan od glavnih razloga zbog čega sam oduševljena i jedan od glavnih razloga koji daje zapravo težinu toj naučno-fantastičnoj strani jeste činjenica da mislim da je ova knjiga prvi put izdata 59. ukoliko se ne varam. Da, 59. i posle toga je valjda ponovo 66. pa 87. pa 94. nekoliko puta su je doštampavali, i zaista ovo je knjiga koja kada shvatite kada je napisana je zapravo fantastična. Tako da od mene preporuka, ja sve više ulazim u te naučno-fantastične vode i sve više uživam u njima, tako da zaista mi se svidela. Druga knjiga koju imam, koju sam pročitala, nju nisam, nemam je da vam pokažem fizički, zato što sam je prodala preko Beauty Bang Bookstora. U pitanju je knjiga koja se zove Tetovažer iz Auschwitza i autorka je Heather Morris. Naravno, ostavit ću vam fotografiju da vidite kako izgledaju korice. I ovo je knjiga koju sam se ja mnogo radovala, jer obožavam istorijske knjige i jako volim knjige koje su zasnovane na istinitim pričama, kao što Tetovažer iz Auschwitza jeste. I u principu to je knjiga koja prati život Lalije Sokolova, koji je 3 godine proveo u Auschwitzu i radio je kao tetovažer, odnosno tetovirao je zatvoreničke brojeve na rukama zatvorenika. I način na koji ta neka njegova borba za život i želje za životom zapravo, koja mu je dala tu snagu da se bori i da u tim, mislim, nehumani uslovi, onako previše blag izraz, ali biti u Auschwitzu i imati toliku želju za životom i toliku želju za pobedom tog zla je zaista neverovatna. Međutim, ja sam toliko razočarana načinom na koji je ta knjiga napisana, zbog toga što je toliko jednostavna i prosta i obične rečenice i nekako, mislim, ja jednu suzicu nisam pustila dok sam čitala knjigu o Auschwitzu. Mislim, meni je to jednostavno neshvatljivo i uopšte mi je ne mogu da shvatim da su rečenice bile toliko bezosećajne i bezlične da nikakvu emociju nisu probudile kod mene. I samim tim zaista, mislim, priča kao priča je zanimljiva, međutim knjiga je jako loše napisana. Takođe, ono što sam ja saznala nakon što sam pročitala i Tetovažara iz Auschwitza i drugu knjigu o kojoj ću vam kasnije pričati, jeste da se mnoge stvari iznete u knjizi koja se vodi kao biografija zapravo neistinite i da su zvaničnici iz memorialnog, sad da li se to zove park ili memorialni logor Auschwitz, nisam sigurna, izneli bukvalno spisak svega onoga što nije istina, a izneto je u toj knjizi kao istina. Tako da zaista
zanimljiva priča i mnogo mi je žao što je eto, dospela u ruki Heather Morris i što je ona napisala tu knjigu. Može da bude zanimljivo u smislu toga ukoliko vas interesuje ta tema, ukoliko vas interesuje drugi svjetski rat, da prosto počitate knjigu koja nije onako suoparno istorijska, a opet se koliko toliko poziva na istoriju, ali da li je preporuka, iskreno ne. I kao što rekao, pročitala sam dve knjige autorki Heather Morris, druga knjiga zove se Cilkin put. I ova knjiga koja je izašla nedavno, ja bih rekla možda krajem prošle godine, početkom ove godine, tako nešto. I ja sam zapravo ovu knjigu kupila pre nego što sam pročitala prvi deo i najiskrenije nisam sigurna da li bih je kupila da jesam pročitala. Što se tiče, mislim da sam već pročitala Tetovažera. Što se tiče ove knjige, ona je, piše, zasnovana na potresnoj istinitoj priči o ljubavi i opstanku, dok na početku knjige autorka kaže da ona jeste... Ovo je knjiženo delo zasnovano na onome što sam saznala iz ličnog svedošenja Lalije Sokolova, tetovažera iz Auschwitz, od Cecilije Cilki Klein, koji je upoznao logoru Auschwitz. Međutim, ovde ima i dosta fikcije, za razliku od Auschwitza, za koju, jel te, postoji tvrdnje da je u potpunosti biografija praktično, ovde ima i fikcije. I apsolutno imam isto mišljenje kao i mišljenje vezano za tetovažera. Cilka je zaista imala jednu od najnesrećnijih okolnosti i najnesrećnijih sudbina, verovatno, ikada. Bila je u Auschwitzu nakon što je oslobođena iz Auschwitza, ponovo je uhapšena i osuđena na 13 godina, čini mi se, ruskih gulaga. I opet, kada čitate o ovakvoj sudbini, da ne probudi nikakvu emociju kod vas, bar odnosno kod mene, i da nisam ni zaplakala, ni mislim, ne znam kako drugačije da vam to opišem, zbog toga što je knjiga jednostavno toliko prosto pisana, bezosećajno, da jednostavno ne probudi nikakve emocije kod vas. Tako da ni ovu knjigu ne preporučujem definitivno, a opet kažem, ne bih je kupila da sam znala kako je napisana Tetovažer iz Auschwitza. Sljedeća knjiga jeste knjiga autorke Georgia Moyes koja se zove Posle tebe, i to je zapravo nastavak one knjige Dok nisam srela tebe, i ukoliko se ne varam da su ukupno tri knjige u tom serijalu. I ja sam uživala u Dok nisam srela tebe zato što je zaista jedna neverovatna priča i toliko je knjiga emotivna. I rekla sam vam, mislim, kada sam pričala o njoj u nekom od dnevnika čitanja prethodnih, da zaista mogu da se poistovetim sa Vilom i sa njegovom sudbinom. I zbog toga sam poželjala da pročitam Posle tebe, odnosno dvomila sam se da li ne, ali shvatila sam da imam u svojoj biblioteci, odnosno imala sam, prodala sam je, ali imala sam u tom trenutku i rekao, kad je već tu, hajde da je pročitam. Što se tiče te knjige, ona mi je nekako isiljena. Nije loša, ima zaista nekih delova, pogotovo ono kroz šta glavni lik prolazi, te neke mračne stvari, mislim da su onako zaista lepo opisane i da mogu da zamislim da se tako neki problemi zaista dešavaju u njenoj glavi. Međutim, zaista je bila isiljena, nekako je bilo previše drame za jedan ljubavni roman i imam osjećaj kao da je samo bila želja da se nastavi ta popularnost prvog dela, ne da je postojala zaista potreba da se napiše takva knjiga, tako da treći deo neću čitati, nemam ga u biblioteci, tako da samim tim, mislim, ne bih ga kupovala, ali eto, možete da, ako ste pročitali prvi deo, ja bih se zadržala tu, nisam sigurna da li ima potrebe prelaziti na drugi, a tek ne na treći. Sljedeća knjiga je o Leonardo da Vinciju i zove se Ubiti Leonarda da Vincija. Autor je Christian Galvez. I ukoliko se ne varam da je on glumac, i negde na početku je napisao da je on zapravo proveo godine istražujući život Leonarda da Vincija. Da, ovaj roman inspirisan je stvarnim događajima, predstavlja plod višegodišnjeg rada, putovanja, poseta brojnima arhivama, bibliotekama i muzejima. On je plod minucioznog istraživanja, sakupljanja podataka iz raznih izvora i rekonstruisanja stvarnih događaja. Eto, čisto da znate. Ja inače jako volim Leonardov život i volim da čitam knjige vezane za njegov život. Čak sam tri pročitala od početka ove godine. I ova knjiga mi je u principu bila zanimljiva. Međutim, moram da priznam da je jako naporna. Opet je u pitanju, ja mislim, stil pisanja i stil zapravo pripovedanja tog Leonardovog života. Jer ovo je knjiga koja u principu obuhvata gotovo ceo njegov život. Priča počinje negde u njegovim 20. godinama i traje do posle njegove smrti. Međutim, spominje se čak i njegovo detinjstvo. I sa te strane zaista mislim da
onako sveobuhvatna. Međutim, opet malo naporno napisana, pogotovo u početak. Čini mi se da što više čitam, da sam nekako sve više ulazila u priču, pa mi je vjerojatno i zbog toga bilo lakše na kraju. Međutim, nisam jedina koja ovo primijetila, pisali ste mi i na Instagramu nekoliko vas kada sam objavila da je čitam, da vam je bila naporna, međutim da vredi izdržati do kraja. Ja isto mislim da vredi izdržati do kraja, ukoliko opet kažem volite Leonardo u život, jer sam zaista mnogo toga saznala iz ove knjige. Pored Leonarda tu se naravno spominju i Michelangelo i Botticelli i Sforza i Medičijevi i ne znam, francuski kralj, zaista ima mnogo istorijskih likova, tako da se te strane zaista je bilo zanimljivo gledati, odnosno čitati o tom Leonardovom odnosu sa svima njima. Tako da, ukoliko vas interesuje Leonardo život, mislim da može biti zanimljiva. Sada dolazimo do knjige koja mislim da sigurno završava u najboljim knjigama koje sam pročitala, ne samo ove godine, već mnogo prethodnih godina. Ja sam se toliko oduševila, iako je knjiga koja inače nije žanr koji ja najčešće biram, zaista naučna fantastika, pročitala sam svega nekoliko knjiga u životu. Međutim, Adrijan Čajkovski, Deca vremena, wow, bukvalno wow, ja sam, ovo je knjiga koja ima, sada ću vam reći, skoro 600 stranica, 575. Ja sam tokom radne nedelje nju čitala po 100-150 stranica. Znači, ja sam samo radila i čitala, nisam mogla bukvalno da ostavim ovu knjigu. U principu, knjiga prati dve priče paralelno i jedno poglavlje posvećeno jednoj priči, drugoj. I jedan deo se dešava na svemirskom brodu koji je zapravo Arka i u kome živi celokupno preostalo stanovništvo zemlje koja je propala. Dok drugi deo priče prati stvorenja koja žive na planeti koja bi trebalo da bude kopija zemlje, uslovno rečeno, i koja su milenijumima eksperiment lude naučnice koja je preživjela sa te naše zemlje koju mi, jel te, poznajemo sada. I toliko je zanimljivo i toliko je maestralno napisana evolucija tih novih bića, jer negde, kako sam čitala, shvatila sam da to zapravo prati evoluciju ljudskih bića, tako je lepo paralela napravljena. Ja sam se toliko uvukla u ovu priču da ja uopšte ne mogu da vam opišem koliko sam bila opsednuta do te mere da, ono, treba neko da nam dođe, na primjer, ili treba negde da idem, ja kao, još samo jedan pasus, još samo jedan pasus. I ono što mi se takođe mnogo svidelo jeste što kada sam ja došla do kraja, ostalo mi je možda 50 stranica do kraja, ja sam bila u fazonu, ja moram da stanem. Znači, nema šanse da ja završim ovu knjigu, a pritom sam vam rekla da ja završavam i knjige koje mi se ne sviđaju. Bila sam u fazonu da zaista ne mogu da završim ovu knjigu, jer je toliko zanimljiva i toliko sam se vezala za obe priče, da koja god priča prevagne na kraju, ja ću biti razočarana. Međutim, kraj je fenomenalan. Ja nisam mogla da zamislim da će se knjiga tako završiti. Nisam mogla da zamislim kako će teći priča i kako će se sve odviti na kraju. Inače, ima i drugi deo koji je nedavno izašao u Lagoni i koji planiram sada da kupim i da počnem da čitam. Zove se Deca propasti, čini mi se. Ja jedva čekam. Ja ne mogu da dočekam da vidim nastavak i da vidim šta će se desiti. Inače, knjiga zvanično je, mislim, objavljena prvi put 2015. godine. Tako da, da, 2015. Tako da nije, ne znam, sad od pre 50 godina ili tako nešto, ali je toliko zanimljivo, toliko drži pažnju da ako odaberete jednu knjigu od svih 10 koje sam vam danas spomenula, molim vas, odaberite ovu, zaista maestralna. I evo nas kod treće knjige koju sam pročitala o Leonardo da Vinci ove godine. Ovo je biografika koju je napisao, sad ću vam reći, Andrew Kirk, i Everbook je izdao ovu knjigu. Inače su tvrde korice u pitanju i ukoliko se ne varam da je trenutno u pripremi, da li Tesla? Mislim da je ovaj autor napisao Tesla, Einsteina i Leonarda. Možda sam nešto i pomešala. U svakom slučaju ću vam ostaviti link pa da možete da proverite i sami. Što se tiče ove knjige, ona je u principu jako kratka i zanimljivog je formata, jer ja nisam se do sada susretila sa ovakvim knjigama. Ima neki 90 stranica, ukoliko se ne varam. Da, da ne tražim sada vam nešto, mislim da ima 90 stranica, bukvalno se čita za sat vremena, zato što ona je zapravo unutra puna grafika. Ovo je zapravo samo 50 činjenica o Leonardu, koje i knjiga koja je, opet kažem, puna grafika i slike. Zaista su jako lepo urađene, onako minimalistički, zabavno je čitati i čita se za sat vremena. E sada, ukoliko ste već istraživali o Leonardovom životu kao što ja jesam, nisam sigurna da će vam ova knjiga biti zanimljiva, jer
gotovo 90% tih nekih činjenica istorijskih koji su oni ovdje iznali, ja sam već znala. Sa druge strane, moguće da ovo može da bude zanimljiva knjiga za decu, za upoznavanje dece sa Leonardovim životom i delom, s tim što ima nekih dijelova, nekih rečenica koje mi se čini da možda mogu da budu dosta komplikovane da bi dete razumelo. Ja nemam decu, tako da uopšte ne mogu da sad procijenim za koji uzrast bi ovo odgovaralo, ali u svakom slučaju, ukoliko volite Leonardov život, ovo može da bude zanimljiv kolekcionarski primjerak i neka vrsta knjige koju ćete možda čitati zajedno sa svojom decom. Onako, par stranica, možda ne previše informacije o Leonardu, ali čini mi se da zaista možda bude zanimljiva. Ja sam mi dala 4-5 zvezdica, opet kažem, nije ovo neko... Ovo nije knjiga, ovo je zaista biografika, biografija i grafika i meni jako zanimljiva, definitivno ću je zadržati u svojoj biblioteci, tako da imate preporuku, ali opet kažem, ukoliko već znate nešto o Leonardovom životu, možete slobodno da je preskočite. Ostale su nam još 3 jako kratke knjige, zapravo posljednje 4 su sve ispod 200 stranica, bliže 100 zapravo. Prve svega tu je Brian Tracy, Pojedi tu žabu, ovo je knjiga koju sam, ako gledate videe sa doktorkom Vesnom, a nadam se da ih gledate, spomenjali smo da mi ona rekla da pročitam ovu knjigu pre 3 godine, ja sam je konačno pročitala, a ima fazno 120 stranica ili tako nešto, da, 130. Tako da bilo mi je potrebno 3 godine, jel te, da je pročitam, ali sam je pročitala i okej mi je. Ovo je zapravo knjiga koja ima 21 savet, 21 način kako da unapredite svoju organizaciju vremena, planiranje i na koji način da najbolje iskoristite svoj dan kako biste najviše postigli, ali imali više slobodnog vremena. I sa te strane knjiga zaista okej, priča o ciljevima, priča o, opet kažemo, organizaciji, na koji način je najbolje da se to sprovede u delo. Međutim, ima onako recikliranih rečenica, ima, mislim, nekih potpuno banalnih stvari koje su onako opisane u 3 pasusa i generalno je to slučaj sa većinom, ako ne i svim knjigama iz popularne psihologije koje sam ja pročitala, tako da sa te strane zaista nisam iznenađena. Negde to, čini mi se, morate da prihvatite jednostavno, da će biti banalizovanje, da će biti izmišljanja tople vode, rupe na saksi, kako god želite, u knjigama ovog tipa, ali da je korisno, mislim da jeste, mislim da ima zaista neke stvari za koje ja, na primjer, nisam ni znala, neke stvari koje su mi bili jako lep podsjetnik, tako da se te strane preporuka. Ono što mi je također bilo zanimljivo, ja sam to spominjala u onom video organizaciji multitasking, gdje on kaže da ne preporučuje multitasking i da zapravo to kada prelazimo sa jedne obaveze na drugu nije multitasking, nego task shifting, mislim da je nazvao, i da zapravo to i uopšte nije toliko dobra ideja zbog toga što nam je potrebno mnogo vremena da naš mozak prosto pređe sa jedne obaveze na drugu i da sa te strane možemo da budemo u potpunosti koncentrisani i da odradimo taj posao onako kako treba. Tako da eto, ukoliko ste odslušali moj deo o multitaskingu gde sam vam ja rekla da zaista ne verujem i ne praktikujem multitasking, onda eto, čisto da znate da se autor slaže sa mnom, ali savjetujem da pogledate taj moj video jer iako nisam pročitala ovu knjigu, mislim da se negde poklapamo. Ne znam koliko dugo ste ovdje kod mene na kanalu i ne znam koliko dugo i da li uopšte gledate ove dnevnike čitanja moje, međutim ja sam vam rekla da planiram da svoju biblioteku sredim i da zaista čitam knjige i odmah nakon čitanja rešim da li ću knjigu da zadržim ili ne. Oto da će se neke knjige koje ćete danas vidjeti u videu pronaći na Beauty Bank Bookstore-u, gde prodajem knjige koje jednostavno ne želim više da zadržim. I samim tim to moje čitanje knjiga, onako nekad čitam nove knjige, nekada ponovo pročitam knjige koje sam već čitala pre mnogo, mnogo vremena i nisam sigurna šta mislim o njima jer sam ih jednostavno zaboravila. I naredne 2 knjige su upravo takve knjige koje sam pročitala pre možda 10-15 godina i kada sam se selila ovde, prenula sam ih kod mene i sada je ovde došao red da ih pročitam. Inače, obe su oko 150-200 stranice, tako da se jako brzo čitaju. Prva knjiga jeste Šafin anđeo i ja sam se sećala delova ove knjige, međutim, definitivno ne u potpunosti. I kada sam počela da je čitam, shvatila sam da je u pitanju teenage roman i mislila sam da nema šanse da mi se to svidi. Međutim, mogu da vam kažem da ukoliko pričamo o tim teenage knjigama i young adult knjigama, ja sam ovoj knjizi dala 5 zvezdica. Ona naravno da nije, na primjer, u rangu sa ovom knjigom koju sam vam spomenula, Deca vremena, u potpuno su različite, ali ovo je zapravo ta, ima devojčica koja se zove Šafran, koju
zovu Šafi i koja ne shvata poreklo svog imena jer je u potpunosti različita od svoje brata i sestara zapravo. I onda posle toga naravno otkriva se odmah na početku šta se zapravo desilo. Međutim, ova knjiga zapravo prati porodicu koja je toliko lepo opisana da želite da budete njen deo. Meni je toliko bilo žao što ova knjiga samo ima 200 stranica, toliko bih voljela da čitam o njima. Jako su mi zanimljivi i onako mi deluju kao veoma srećna porodica i zaista posebna i sa te strane sam maksimalno uživala. Opet kažem, ovo je bukvalno za jedno večer sam pročitala knjigu, tako da ukoliko imate nekog tinejdžera u svojoj okolini, ovo može zaista da bude zanimljiva knjiga jer je drugačija od običnih tinejdžerskih knjiga, nije onako tralalala i nije neka srceparajuća ljubavna romansa i ostalo, nego zaista prati onako porodice, što se radi jedne za druge i tako. Meni zaista mnogo prijelo. Sa druge strane, ovo je takođe Deretino izdanje Natali Babit Večiti takovi. Ova knjiga mi nije prijela. Nekako i ona je okej. Okay. Ukoliko pričamo, opet kažemo, o tinejdž romanima, i ona može da bude okej, okay, može da bude drugačija od onih. Jer ja se sećam, znači, u osnovnoj i srednjoj školi mi smo čitali neke knjige, ono, plačeš tri dana zbog njih i tako dalje. Ovo nije ta vrsta knjige i sa te strane zaista mislim da može da bude zanimljiva. Međutim, nekako je zanimljiva zamisa, ali valjda da li zato što je kratka ili nešto, ne znam, bila mi očekivana. I sve se toliko brzo odvilo da mi uopšte nije nešto ni držalo pažnju. Opet knjiga koja se završava za jedno veče, 140 stranica ima, ali onako, ako želite neki teenage roman nekome da kupite, Šafi Nađe je definitivno preporuka, dok Večiti takovi su bar meni onako bili očekivani, ništa posebno. Stigli smo do kraja i svaka vam čas, 10 knjiga je bilo ovog puta i zaista svaka meni čas na tome. Moram da priznam da sam se mnogo usporila tokom februara i marta jer sam čitala Tetovažer iz Auschwitza, Cilkin put i Ubiti Leonardo da Vincija. Prve dve knjige su mi bile užasne i uopšte nisam uživala u njima, dok mi je Leonardo bio onako malo naporan, tako da sam se tu usporila i mislila sam da ćete vidjeti ukupno 3 knjige ovog meseca, ali posle toga sam se ubrzala sa ovim ostalim. Pišite mi svoje utiske, pišite mi šta čitate, pišite mi da li ste čitali neke od ovih knjiga, pogotovo mi interesuju ove dve, da li se sećate u koliko smo generacije, jer mislim da su svi čitali ove dve knjige. Tako da pišite mi, molim vas, svoje utiske. Mi se vidimo naravno vrlo uskoro sa novim videom, a do tada vas ljubim. Ćao!